Ali, ja doma imam dva auta. Imam tri auta, ali jedno je neregistrirano, njega ne smi nivati. Lada nije... Lada nije registrirana, ona služi samo za ušumu. Imam dva auta. Dozvoli, Aj. dozvoli. Dobra je, dobra je ova. Ne, znaš zašto ja držim? Sad ću ja morat pojeti doma kupi drugi A auto. ne moraš, šta će. Imam dva auta. Jedan je moj, drugi je žena. Ja sam točno znao šta ću sad izbogoditi. Ko ti je govorio da igraš 1.30 pote, neka ti. Ja imam Astu, diesel, turbo, 2200 kubika. Ako ja kažem, Ivana, ideš ne znam negdje na put, nemoj ići sa Fićom. Uzmi Mazdu, ona ti je za duga putovanja i ona uzme Fiću. Ne znači ona da neće doći do Zagreba ako ide u Zagreb. Ali će boli glava na pol puta. Tako je. Doćeš, doćeš negdje. Ali ovo bio ispravan izbor. Ne znači da s ovim nisi došao, ali s ovim došao bolje, brže, lakše. Ista stvar sa našim napadačima. Pričali smo već, to je tu negdje. Jedan malo bolji u ovome, jedan malo bolji. Nemaš Roberta Lewandowskog, ali nemaš ni Mastelića. Imaš nešto između. Znači imaš igrača... Bacio i Mastelića pod vlak. Je, ali kad mi on... Znači imaš... Imaš nešto između. Koristi u pravoj situaciji. Ako ideš u grad, semafor, kreni, stani, onda uzmeš Fiću, 1-2, benzinac, 8 ventila, 69 konja, voziš njega jer to je gradsko auto. Zato je napravljen. Tako i ovo, ako imaš utakmicu koju za koristi Petković, u kojoj ti treba spona sa ostatkom ekipa, neko treba zadržalo, koristi Petković. Nemoj tu koristi Kramarić. Ako ti treba neko ko će razvući zadnju liniju, ko će napast dubinu i ko se slaže s tim Kramarić, koristi onda Livaju. Ako ti treba neko napast, kazani prostor, skok, koristi Budi. A sve obrnuto je nekako bilo, sve je bilo neko inercije i onda kad se na to nadoveže ovo što smo rekli, lopta nije ni dolazila gore, onda stvarno nemaš napadača, onda su stvarno napadači problem.